Nije lako, Anđela Đuričić ima više razloga za slavlje. Ako se činilo da joj nije najlakše u životu, s obzirom na to šta je sve pretrpela tokom Zadruge šest, ali i kad izašli iz najgledanijeg realitija. Ipak on je uspelo snažan napor uz podršku svojih najmilijih da ponovo izgradi svoj život. Ona vredno gradi svoju novu televizijsku karijeru, njeni fanovi su puni reči hvala za to kako se snašla u ulozi voditeljke. Ona je na svom Instagramu objavila da uživa sa svojom dobrom drugaricom, te je podelila sa svojim prativcima kako nazdravlja čašama umazanih od karmina. Njih dve su uživali u skupocenom vinu, kako kažu očevici, obe su bile vidno raspoložene. Ipak, iako je uživalo piće, izgleda da je Anđela Đuričić ostala gladna. Naime, njena drugarica se poželjela kako Anđela nije uživala u sušiju, te je bila razočarana kada je za stolom videla da se neće najesti. Ja je dovela na suši, Anđela Đuričić kaže, posle idemo nešto stvarno da jedemo, ispričala je Anđela drugarica na svom storiju.